Čitajmo zajedno. Ana u zemlji čuda. Bio je divan letnji dan i dok je mlada Ana slušala svoju sestru kako čita knjigu, njene misli su počele da lutaju. Razmišljala je o tome kako bi svet bio divan kada bi životinje i predmeti mogli da govore. Bio je to svet snova koji se mogao vidjeti samo pomoću mašte. Ali, vidi, ko je to bio tamo? Beli zec. I delovao je da je u velikoj žurbi. Zakasnio sam, vikala je otmena životinja pokazujući na svoj ogromni sat. Gospodine zeče, pričekajte, uzviknula je Ana, radosna da sazna kuda je pošao. Počela je da ga prati. Beli zec nije nameravao da čeka. Ana ga je jurila i ušla u jazbinu. Išla je sve dublje i dublje za zecom i onda upala je u veoma duboku rupu. Delovalo je kao da nikada neće prestati da propada. Bilo je to poput neverovatnog putovanja u središte zemlje, tokom kog je Ana lepršala okružena mnogim predmetima. Sigurno je ovaj neprekidni pad morao da se završi pre ili kasnije, razmišljala je. Ali šta ako propadnem kroz središte zemlje i pojavim se na drugoj strani, da ljudi hodaju naopačke? Pomislila je Ana. Ali ne, Ana se ipak bezbedno spustila na dno. Gde se nalazila? Možda će saznati ako bude pratila belog zeca, koji se jako brzo udaljavao. Gospodine zeče, pričekajte, doviknula je Ana u trku. Međutim, morala je da se zaustavi ispred malih zatvorenih vrata. Bila je prevelika da bi prošla kroz njih. Šta mogu da učinim za tebe? Upitala je Kvaka Anu. Da li je stvarno želela da joj pomogne? Kvaka je odlučila da joj veruje. Ana je primetila bočicu na stolu i poslušala je savet Kvake. Odlučila je da popije tečnost iz nje. Jedan gutljaj i postala je veoma mala. Toliko mala da je mogla da prođe kroz vrata. Kad bi samo imala ključ. Pogledaj u kutiju, predložila je Kvaka. Kutija? I zaista, pored nje se nalazila kutija sa kolačićima. Ana nije znala da stvari koje ne znaš šta je unutra, ne treba ni da piješ ni da jedeš. Međutim, ona je uzela jedan zalogaj i postala je ogromna. Sada više nije mogla da prođe kroz vrata i počela je da plače. Zapravo, toliko je plakala da se od njenih suza stvorila reka. Ana je bila okružena plutajućim predmetima, uključujući i bočicu. Zašto ne bi otpila još jedan gutljaj? Upita je Kvaka. Istog trena ponovo je postala mala. Toliko mala da je upala u samu bočicu. Nožena talasima bočica je skliznula kroz ključanicu. S druge strane vrata otkrila je zadivljujući svet. Neobične ptice i stvorenja primorali su je da učestvuje u izbornoj trci. I beli zec je bio tamo i plutao je na kišobranu. Za promjenu gledao je na sat. Rekao je, kasnim. Kuda li se samo uputio u tolikoj žurbi? Nema vremena za predah. Ana je konačno sustigla zeca u neobičnoj kolibi. Ušla je unutra, a da nije ni primetila da je beli zec već izjurio napolje, potpuno ubeđen da je kasnio. Ana je pronašla tanjir sa kolačićima. Iako nije ponovo razmišljala da ne sme da jede stvari koje nije njena mama spremila i koje ne zna šta je unutra, ona je opet uzela još jedan zalogaj. O ne, ponovo je izrasla. Postala je velika, ogromna, džinovska. Toliko velika da su joj ruke i noge virile kroz vrata i prozore. Morala je nekako da se smanji. Ana je shvatila da bi trebalo nešto da pojede. Kako bi se smanjila. A u blizini je bilo zasađeno povrće. Šta sad? Šta bi se desilo ako bi pojela šargarepu? Mi znamo šta je šargarepa. Šargarepa leči sve. Uspelo je. Smanjila se. Međutim,
Kako će stići belog zeca sa tako kratkim nogama? Odlučila je da se odmori u lepoj bašti, gdje je cveće umelo da govori. Da govori? Tako je, ono je čak i pevalo. Međutim, cveće je pomislilo da je Ana korov i pokušalo je da je izbaci iz bašte. Ko si ti? Upitala je velika plava gusenica. Ne znam ni sama, gospodine, odgovorila je Ana. Koliko puta sam se promenila od jutros, odgovorila je Ana gusenici kojoj je dala savjet. Ako bi zagrizla jednu stranu pečurke, ponovo bi postala velika. A ako bi zagrizla drugu stranu, smanjila bi se. Ali koju stranu je trebalo da zagrize? Gricnula je pečurku jednom, a zatim još jednom. Prvo je postala ogromna, zatim mala, a onda ponovo velika. Sve dok se nije vratila u svoju pravu veličinu. Odlično, ništa više neće jesti. Preostalo je samo da pronađe belog zeca. Međutim, usput je upoznala mačka, koji joj se lukavo smejao. On joj je pokazao kuda da ide, a zatim, puf, nestao je. Dosta je bilo. Ana se stvarno osjećala umorno. Taj divni svet pun neverovatnih likova postao je sve neobičniji i neobičniji. Ana je željela da se vrati kući, ali nije mogla da pronađe put. Da, ne možeš da pronađeš put zato što on ne postoji. Ovdje svi putevi vode kraljici, objasnio je mačak, pojaviš se iznenada. Zatim joj je pokazao ulaz u kraljevstvo kraljice srca, koji je predvodila vojska karata. Vidi ko je bio tamo, beli zec. Dakle, ovamo je žurio, jer je bio obučen za kraljicu. Ona je imala gadnu narav. Na svakoga bi pobesnila bez razloga. Da bi joj ugodila, Ana je morala da pristane da igra kriket. Kraljičin omiljeni sport. Nije čak ni tenis, ni fudbal igrala, ni vaterpolo, nego kriket. Tamo su se umjesto palice koristili flamingosi. A šta je bila lopta? Jež. Igra je počela, ali mačak je zadirkivao kraljicu. Pojavljivao bi se i nestajao, obarajući je na zemlju, tako da je obruka. A kraljica je pobesnila i naredila da se Ani sudi za zločin. Ona je bila kriva zato što je mačak to radio. Kraljica je na suđenju ljuto vikala. Odrubite joj glavu, odrubite joj glavu. Ali Ana se brzo setila. Gricnula je komadić čarobne pečurke koju je sačuvala u džepu i postala je ogromna, uplašivši kraljicu. Zatim je ponovo postala malena i pobegla je u lavirint, dok je jurila beskrajna vojska karata. Od lavirinta joj se zavrtelo u glavi. Da li su to bila malena vrata? Da, bila je to kvaka, ali Ana je bila presrećna. Ona je pokušavala da otvori vrata, ali su ona bila zaključana. Vukla je, cimala i cimala i probudila se. Ta dugačka avantura bila je samo san. Ana je ležala na travi, okružena cvećem, a njena sestra je bila tamo i dalje čitala knjigu. I onda je stala i rekla da je vrijeme za čaj. Svakako je bilo, svakako je bilo lepo vratiti se kući iz tog fantastičnog, neverovatnog putovanja u zemlju čuda.